Super mi je ruž dala, vidite. Maci. Pošaljite mi maci jajeve, spavačicu, haljinice, mi trebaju šminka, znači sve mi šaljite. Ko dalje bude usro, usro je taj, ja sam sredila. Čarape, ne mora što je bilo. Mora, ne nosi nikad. Da li može, koliko li je sati? Ovo mi je Mina danas, ja je dobar. Ne znam koji je broj, mat je uglavnom. Matović dobro. Ja. Ali se oko... Ovo to Dorina pesma, ova volira. Isto kao... Puro, puro centare, puro, puro centare. Siempre de tu manera. Da, kao da je ta pesma. Ova... Mina, spasila si me za sjaj, dobar je, odličan je, mnogo mi se sviđa. Okolo nema se. Mat. Ti su dugo, svi ali. Mat. Ti. Da. Koji da vidim? Nema broja. Niks. A, niks. Dobar je. Mnogo mi se sviđa. Šaljite mi mat, sjaj. Jo, ponedeljak ide tvoje rođendan, se Saško vrati, utorak je sreda prazna, četvrtak luna, petak moj. Sve rođendan, ja? Da. Pa onda u ponedeljak Janjušu, pa u sredu Mikiju i onda 29. Ja. Ako nas nedelje čeka. Šta si požela za rođendan? Ne znam. Ništa, prošlo. Šta bi volio? Da se osvoje ništa mi desi. Da se vratim kao bebu. To mi je što. Šta da se vratiš? Da budem bebu. Beba? Ej, jebi ga. I da znam šta sam radila. I onda da idem onako kako treba, nekako ne treba. Ej, ja bi volila isto. Sretna sam bila onih dana kad nisam znala ni mašinu vešta upadnu. Sad sam bila najsretnija. A realno, kad smo bili klinci, uvijek smo govorili, joj, ja začekam da porastem, da budem velika, da pijem kafu sa odraslima. I svi smo govorili, e, veruj mi da ne čekaš. Sada sam govorila, ja čekam 18, 18 i dođim ovih 18. Mada ti si proživala i namazana si.